kome visi potkovica preko ulaznih vrata. Da li je to dobro i šta znači, objašnjava sveštenik. Koliko je opasno za pravoslavne hrišćane da veruju u magiju i svakakva sujeverja, rekao je duhovnik Antonije. Magizam i vera u sujeverje je razlog zašto ne možemo jačati svoju veru. Većina nas, dolazeći Bogu, ostajemo pagani, kao što smo bili i ranije. Nastavljamo da verujemo u znakove, horoskope i druge stvari nepristojne za pravoslavnog čoveka. Pravoslavni čovek ne može da služi i Bogu i đavolu. Također, kada smo rasejani na ovaj način, naša vera ne može da ojača jer se osoba ne trudi mnogo. Čini se da sebe smatra pravoslavnim, ali traži podršku u gatanju, predviđanjima, obraća se vidovnjacima za pomoć. Ovo sugeriše da li ljudi ne veruju u Božiju pomoć ili ljudi žele da nekako nadmudre Boga. Oni znaju da je njemu sve moguće, ali se trude da to čine ne po volji Božijoj, nego kako sami žele. Ako čovjek shvati da je Gospod sve moguć, ali želi da ga nadmudri, ispostavlja se da pokušava da se popne na nebo kroz rupu u ogradi. I smešno je. Ova dvojnost jednostavno ne dozvoljava da se čovjek ojača u veri. Ne verujemo u potpunosti Bogu. Oslanjamo se na svoje snage, na prirodu, na neku drugu snagu ili izmišljamo nešto drugo. Ili to nas ne vodi duhovnom napretku. Ovo je samo nepotrebna gužva i nepotrebne brige. Sami sebi uređujemo nepotrebne nevolje i iskušenja. Mnogi koji dolaze u hram i smatraju se pravoslavnim, nastavljaju da se klanjaju svemu paganskom. Dođete u njihovu kuću, a potkovica visi nad ulazom za sreću. Žaba krastača sa novčićem u ustima stoji na polici da privuče bogatstvo. Feng shui zvona vise u hodniku da oteraju zle duhove. Ako takva osoba ujutru sretne crnu mačku, misli da danas nije dobar dan. Niko ne propušta ni jedan horoskop, pokušavajući da nauči nešto o sebi i svojoj budućnosti. Shvatite da time uništavamo svoje živote. Ne dozvoljavamo Bogu da deluje u našem životu u celosti. Čini se da odgurujemo Boga od sebe, želeći da se sami nosimo sa svojim životom. Ovo je naša greška. Mislimo da smo došli do Boga, ali u stvari nismo došli. Otud svi problemi, pa stoga vera ne jača. Čini se da idemo u hram i ispovedamo se i pričešćujemo, ali koristi nema, jer ne možemo se uzdati u Boga svom dušom i svim srcem svojim. Prvo pogledajte svoj stan. Ima li u njemu takvih stvari? Horoskopa, žaba, krastača, zvona, potkovica. Odmah ih bacite i pokajte se za nedostatak vere. Činjenica je da nam se Gospod ne nameće. On je spreman da nam pomogne, ali za ovo moramo i sami da se obratimo njemu. Što se više obraćamo njemu, on će nam više pomoći. Što je jača naša vera, ona može više pomoći. A onda koncentracija je veoma važna. Kada sve napore usmerimo u jednu tačku, dobijemo rezultat. Pogledajte olimpijske šampione koji ceo život idu ka istom cilju. Ili pogledajte sve te ljude koji su ceo svoj život posvetili Bogu. Ovo nije uvek eksplicitno i češće nego ne, otkriva se tek nakon njihove smrti. Verovatno bi nama samima bilo smešno da dođemo nekom svetitelju u keliju, a on ima okačenu potkovicu ili žabu krastaču da privuče sreću. Ponavljam, kada želimo da postignemo neki rezultat, moramo da pokažemo veliku koncentraciju. Uostalom, vidite iz sopstvenog iskustva koliko truda i pažnje zahtevaju takve aktivnosti kao što su stvaranje porodice, podizanje dece, građenje karijere, a ako se širimo, nećemo dobiti rezultate.
Ispostavilo se da problem jačanja vere leži na površini, a ponekad hodamo godinama i ne možemo da shvatimo šta nije u redu. Ono u šta verujemo, to i dobijamo. Ako verujemo u magiju, onda ćemo dobiti odgovarajuće rezultate. Ako verujemo u Boga, onda će biti sasvim drugačijih rezultata. U šta ćete verovati i čemu ćete posvetiti život, zavisi samo od nas. Koja je opasnost od magije? Prvo, ne znamo koje su sile ovdje na delu. Drugo, čovjek počinje da veruje u to, a samo ispunjavanje proročanstvo dobija se kada se čovjek programira za nešto. I najčešće se ljudi programiraju za negativno. Mnogi ne vide ovaj problem i zato se pitaju zašto molitve ne traje, zašto nema zadovoljstva od posete hramu. Ako možemo da se obratimo svemogućem Bogu, zašto bismo onda tražili nešto drugo? Mnogi od nas ovo ne razumeju. Najčešće je Gospod svojim učenicima govorio reč: ne bojte se, ne bojte se, samo verujte. Ova fraza izražava celu poentu. Evanđelje opisuje slučajeve kada je Gospod pomagao ljudima, baš kada su mu verovali. U nekim gradovima Gospod nije učinio ni jedno čudo, jer ljudi nisu imali vere. Treba da shvatimo da ne dolazimo Bogu da bi nam sve bilo u redu. Dolazimo Bogu radi spasenja duše. Imamo magičan odnos prema veri. Ljudi dolaze u hram i pitaju koliko sveća treba da se zapali da bi sve bilo dobro. Koliko dana moram da se molim da moj problem bude rešen. Koliko treba žrtvovati da bi se izlečila bolest. Ali to nije ono zbog čega je Hristos došao. Došao je da spase dušu, da da život večni, a mi se obraćamo njemu sa svakojakim glupostima. Možemo od njega tražiti večni život, ali tražimo smeće. U stvari, ovo je najvažniji izbor u našem životu. Sa kim želimo da budemo? Sa Bogom ili bez Boga? Ako hoćeš da ojačaš veru, zaboravi na horoskope, gatanje, feng shui. Ono što ti treba, Gospod će ti dati. Ono što ne treba, oduzet će ti. Moramo biti sa Bogom i jačati svoju veru. Kada je čovjek sa Bogom, on prestaje da se plaši. Zašto se plašiti ako si sa Bogom? Gospod nam pomaže ne zato što smo nešto uradili, stavili smo nekoliko sveća ili učinili toliko sećda, već zato što se kajemo, jer se menjamo iznutra. I tada nam Gospod pomaže. Ne zato što smo dobri, nego zbog naše milosti.